Pod rednim brojem 3 čuli smo Ivanu Pavković iz Bora, koja nam je otpevala pesmu Šta da zaboravim, Marije Šerifović. Da pogledamo deo tog nastupa. Nijedna noća da pokvari san, nikak lepote za poslednji dan, nažalost nema. Slede i komentari žirija, izvolite. Što bi ja volio da čujem falš večeras, ali ne mogu da ga čujem. Ovo je neverovatno dobro. Prosto mi neprirodno da slušam živo pevanje, ne čujem falš. I na mnogo većim i jačim manifestacijama, mislim, da su iskusniji pevači na mnogo većim koncertima. Stvarno je super, majke mi. Hvala. Pevaš pesmu od jedne od najboljih pevačica, ne samo u Srbiji, nego i šire, to dobro znaš. I to si jako dobro radila. I eto, viš, može i bez noge da se peva. Naravno, hvala puno. Što se mene tiče, ovo je bilo odubavanje. Svaka čast, stvarno. Hvala. E sad, pošto je tu Aca, a pevala si Mariju Šerifović, ja bih voljela da mi otpevaš deo pesme koju pevaju Aca i Marija. Ako znaš, naravno. Nadam se da znaš, pošto je reč o velikom hitu. Da. Još je na ramenima luda glava balkanska. Dobro, okej. I također nemam ni jedno pitanje za tebe, sve znamo, sve smo čuli, ali ovaj, ko što sam Miru molila da nam zapeva zabavnjak, tebe ću zamoliti da to bude narodnjak. Može, naravno. E sad, biram ja ili ti? Ne, ti. Izaberi ti, pošto se ti takmičiš, ono što najbolje pevaš, cepaj. Ajde ovako. Crne kose, raspletene bujne, mrsile su ruke tvoje samo jedan dan. Ljubio si usne moje rujne, ljubav prođe kao kratak san. Hvala Ivana, da smem da ti dam bakšiš, sad bi ti ga dala, stvarno. Hvala. Dobro veče, Ivana. Dobro veče. Ja ću ponoviti da je stvarno vredelo čekati ovoliko meseci da vidimo tebe u tvom najboljem izdanju, barem što se tiče fizičkog izgleda. Da, naravno. A o pevanju smo već dovoljno apsolvirali, stvarno si ovo sjajno uradila. Hvala. A kad smo već kod tih crnih kosa, ti si brineta, a čuo sam da si obećala ako pobediš u areni, nećeš se ošišati do glave kao teniseri, ali ćeš se ofarbati u plavo. Jes, obećala sam. A zašto baš to? Pa eto, moj frizer, on je zalođen za plavom bojom i eto, to je bio dogovor, jedna opklada. Dobro, ja ti želim da se ofarbaš u plavo. Hvala, vidjet ćemo, daj Bože. I da vidimo, pošto si znala pesmu Marije i Aca, da vidimo kako znaš Acin stariji repertoar. Kuda idu ljudi kao ja? Kuda idu ljudi kao ja? Jeste. E, moram nešto kaže, vidi. Znaš šta sam me podsjetilo ovo? Kad sam bio u Americi pre 6 godina, pa sam polagao vozački ispit, pa sam polagao testove tamo i on čovjek mi dao ovoliku sliku i kaže ove proforme. Koji je ovo znak? On ovako piše stop. Rekao, znak stop. Kaže, položio si. To možemo da zahvalimo sad režiji koja je pustila pesmu koja nema. Hvala. Bošpil, ali dobro. Ajmo drugu. Ajmo još neku. Ajde. Aha, sad je već problem. Ne gledaj u Acu. Stop. Kad odu svatovi. Bravo. Pa ti znaš tu pesmu, koji si godište ti beše? 91. Acu, kad si snimio u pesmu? 95. imala si 4 godine. Pa... Svaka čast. Ništa, hvala. Hvala.